Hej ljudi, ovde je LPS Slatkica. I da snimam Q&A. Znači, postavljajte mi pitanja. Možete mi postaviti koliko god želite pitanja. Samo potrudite se da to ne budu lični podaci. Što manje ličnih podataka. Od ličnih podataka možete mi jedino postaviti pitanje koliko imaš godina. Samo to, ne može ništa drugo, ili da samo koliko imaš godina i možda koji si razred. Znači, možete da mi postavite koliko imaš LPS-a, koliko imaš LPS varčica, da li znaš engleski, hoćeš li, molim te snimiti, na primjer, video na engleskom, koji još primjer da, nema veze, ne. Znači, molim vas, ako želite da mi postavite pitanja, ja bih voljela da mi postavite. Biće možda Q&A 2. Da. Pa ukoliko želite, možete da mi postavite pitanja i ja ću vam to svakako odgovoriti. Pitanja pišem u jednu posebnu stasku za pitanja, tako da znate. Sada bi voljela, pa okej, lajkujte, komentarišite i subscribeujte i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Da, ukoliko mi postavite pitanja, sljedeća epizoda će da bude odgovor na vaše pitanja. Ćao!